Još jedan detalj koji je jako značajan i za tvoju porodicu i za Nešu, to je da si ti paralelno osvajajući svetove završio i fakultet sa onim videoigricama, si skrenuo pažnju svetu na tvoje intelektualne sposobnosti i poznavanje nečega što je u ovom trenutku broj jedan u svetu, tako da ću to i tu pitati. Prvo da ti čestitam na diplomiranju. I šta sad dalje, što s tog dela tiče? Pa, završio sam, fakt, da. Završio sam, ti kao, evo, napisao sam domaći zadatak. Jako sam ponosan na to, zato što je to nešto što mi onako predstavljao jako veliki teret i zaista je velika obaveza i velika odgovornost. Završio sam i onako, jako sam, kažem, ponosan na sebe, pre svega zbog i smera kog sam završio. Onako, kako beše smer? Informacije, sistemi i tehnologije, znači, i generalno sam u cijelom tom IT-u i tu sebe vidim u nekoj budućnosti. Master je se očistio? Pa master sam upisao isto, evo, nadam se ću do juna to da završim. Tako da, a što se tiče te igrice toga, ono, to je još uvek... Između dve premier lige ti položiš nekoliko ispita... Ma dobro, to je priča za sebe, jer... Onda... To samo ti znaš kako izgleda. Pa, na, zato što sam... Morate da budete malo... Čale je bio pre neki dan ovde, donao nam kalendar, to je uvek dolazi grave, i malo smo razgovarali o tebi. Dakle, kako s video igricama, on još uvek ne očekuje pravu realizaciju, tvoj Čale je racionalan tip, komercijalista. A dobro, on generalno, da kažem, te neke stare generacije ne vide potencijal svega toga i koliko je to zapravo velika industrija i ono kad kažete video igre, stvari industrija video igara je jača od holivudske industrije, znači tu je ozbiljni biznis, mi to što smo napravili pomoću štapa i kanapa, ta ekipa momaka koja je to izgurala je sa mnom zajedno, to je stvarno za pohvalu i mislim da ništa toga ne bude, to je onako jako lepa referenca za neke druge stvari u životu. Ali ono što je tu onako lepa priča jeste što smo napravili iz jednog malog studija, ono, mislim, da, studija. Uzdrmali ste malo tu oblast u svetu. 166 zemlje svet igre u igricu, tako da je onako globalna stvar, jako lepa.